ja sam siguran da čim se stabilizuje tržište da ćemo brzo da se vratimo, postali smo da slobodno mogu da kažem dominantni na tržištu pre svega svojim kvalitetom i pridobili smo i neke nove klijente, nove kupce, renomirane proizvođače gumene obuće, da kažem neku svetsku elitu da radi kod nas taj high quality brand svoje visoko kvalitetne čizme. Pod njihovim nazivom naravno radimo to, ali eto, stabilizovali smo se bili u svakom smislu. Ovo je neka viša sila, pokušat ćemo da nađemo što brži način oporavka.